jeste ljudi? Aspen Successful TV i danas ćemo igrati Speed Builders. I sad ćemo da krenemo. I šta će da bude tema? Sad ćemo da... I tema je... Šta je ovo? Ovo je malo čudno. Ali probat ću da ga napravim. Znači, da li je teško, da li nije, nemam pojma. Da li ide ovako, ljudi? Je li ovako nešto? Aga, perfekt, ljudi. Uspjeli smo da napravimo to. I... Vas ćemo vidjeti ko će da crkne. Znači, sad ćemo da vidimo. I crklo je onaj lik. Okej. Ovo je prosto. Znači, ovo vama možda je teško, ali ja ću da vas naučim kako se to radi. Tako i onda to tu i to tu i tako vam je kako treba. Eto vidite. I uradili smo. Sada ćemo da vidimo ko će da pobedi, a ko ne. Da vidimo ko je što uradio. Svi su radili lepo. I sada launchkujem. Znači, ajde da probamo da uradimo ovo. Tako. Evo ovdje baš ide ovo. Da. Znači, uradit ćemo i to. Da li ide baš u 4 ili u 3? Ne sjećam se baš lepo. Evo, uradili smo kako treba. To je mnogo dobro. Znači, uradili smo lepo. A ko neće uraditi lepo, da vidim? Aj, crko. Evo ga, ljudi. On je crko. Šta je ovo? 1, 2, 3, 4. Znači, ide sve u 4. 4. Da li je ovo 4? Da, jeste. Ne, nije, ne jeste, nije. Nema pojma, nema veze. Važno je samo da urađeno kako treba. Šta ovdje ide onda? Ja mislim ljudi da ovako nešto. Brzo. To! Stigli smo na vreme. Znači, falilo je samo 300. I crko ovaj. Sad. Šta je ovo? Jajca. Malo i naliči na jaje. Smije to kako treba ili ne?
Dobro. Ovo je isto prosto. Ljudi, ovo sve neke proste teme. Uspeli smo. Znači, sve prosto. I ne znate, ja jedem čips. Okej. Ovo je prosto, ovo znam. Tako. Sad samo ovo uradite, zato što je već su uradili, mislim, pokazali da treba. Da ide ovo tu. Villager je pored. Ovdje ide to, to pa to. Uradili smo. Znači, kada radimo ovako neke teme, koje vama nisu proste, vi samo gledajte moje klipove pa ćete lepo vidjeti kako ja ove teme radim. I u top 2 smo. Nether Star, ovo će sigurno i ovaj lik da uradi zato što je u top 2. Znači ovo ću sigurno da uradim. Ovaj lik će već da uradi. Tako, uradio sam i ja. Alien Ship. Tako. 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 Znači, ljudi gledajte. Znači, mora ovako da se uradi. A čekaj, da ide ovaj jedan blok. Pa kako? Pa fali jedan blok, kako? Ja, nisam ovo uradio, ovdje treba da bude ostane, ovdje treba da ostane jedno. Ja, pogrešio sam. A stalno ovu temu pogrešim. Ali, odigrat ćemo još jednu. Znači sad u ovoj prvoj borbi smo u top 2. Sad ćemo da vidimo ko si ti. Šta? Okej. Ajde ja sad uzmem konja. Gdje si moj druže stari? Možda ću da ukupam ovog konja, pa će biti beo. Tako. Ljudi, šalim se, ne može da bude beo. Kad se kao okupa. Zato što to je samo šala. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa, 3, 7. Tako, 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 tako. Uspeli smo da uradimo kako treba. To mi reci. A ovu temu nisam baš lepo znao da uradim.
kad sam bio početnik u Speed Builders. Ali mnogo sam srećan, ljudi, što imam ultra rank. Znači, pokazat ću vam koji sam ja to kupio. Šta je ovo? Ovo je Ender Portal. Tako. Kako? Ajde. I... Jesam uradio? Evo ga, ljudi, bilo zabagovalo na trenutak i uradio sam. Evo da vidimo ko će da crkne. Da, oni tamo crknu. Znao sam. Znači on šta je napravio, nemam pojma. Peach. Znači moramo Peach. Tako. Samo moramo da uradimo tako kako treba tačno. Ali malo mi laguje pa možda nećemo stići. Ali valjda ćemo stići. Brzo. Ne nam više blokova, ja. Ko je kako uradio? I ko će da crkne? I ljudi, crkli smo. Znači ova bitka nije bila lepa. I sada ću vam pokazati u ovom klipu šta možete imati sa ultra rankom. Znači, dobijate Big Morph. Onda šta još dobijate? Petovi, ništa. Ne mislim ništa više. Ne znam baš. Znači ja mislim da dobijate samo to. I također dobijate, znači ovdje, za rang bonus je, znači za 5 dana se dobije jedan mythical chest. Šta još može? Da vidimo. Šta još ultra rank može? Da. Evo sad ću nam pokažem. Znači ako nemate rank, mene prebace na neki lobby na primjer. I ja hoću da uđem na neku igru, ajde na primjer Super Smash Mobs. I odmah mi se učita. Znači kad nemate rank ovdje vam je kao neka vuna i piše da se sačeka ili ne znam baš koliko sekundi, zaboravio sam. I to. Ali trebao sam da kupim bolje hero rank. Onda bi imao Ender Dragona. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.